Ja sam Stefan Klunić, dobrodošli u moj novi video! Danas radimo Q&A i počnemo. Prvo pitanje. Da li ti se svidjelo iskustvo iz kampa? Iskreno jeste, bilo je mnogo lijepo i da mogu ja bih išao još i na duži period. Išao sam? Ne. Vidjet ćemo. Krenimo se svež. Da li dalje postoje emocije prema Hristini? Što bi ja rekao, postoji neka vest, neka energija. Da li se kaže što si bio sa Hristinom u vezi? Pa ne kajem se. Što bih se kao što sam bio sa njim u vezi, ali se kajem zbog nekih stvari što sam radio u toku vezi. Najdraži kamper. Junior. Sa njim sam ostao baš u dobrom kontaktu i viđamo se i družimo se, tako da... Zbog čega si ušao u letnji kamp? Zbog promocije? Ajde, uzmem cash. Cash. Ona vole samo cash. Omiljena pesma je trenutno Zovi mi obezbeđenje. Zašto neće se pomiriš sa Hristinom? Inače prelep si. Hvala ti. Pa ne možemo ponovno da budemo zajedno jer hleb kad rastaviš na pola i kad ga spojiš on nije isti, tako. Šta ga je inspirisalo na to da krene da snima sa vama za YouTube? Treba. Pa dobro, mi smo za YouTube htjeli da krenemo sa snimanjem još pre 3 godine. Počeli smo pre 2. Tako da, ne znam, od uvijek smo to htjeli. Tako, Šacka, pitam tebe, Šacka. Tako je. Tako je! Da li planira da se osamostali, ima posao i normalno živi kao i svi, da izlazi i ostali, ili da ne radi nigdje već ceo dan bleji kod kući i živi sa roditeljem, pritom ga oni izdržavaju? Naravno da ne! I to od tvoje fanpage. Naravno da ne, ja želim da živim sa mojom mamom i tatom i bakom i djekom do kraja života, iako je pola njih umrlo, ne veze, dušu. Wow! Ne, naravno, osamostalit ću se već početkom sljedeće godine, ako ne i od septembra. Možda ću živim sa nekom od 2 dana. Bojica. Ili obojica. Ne mogu s njim. Da li ima taktiku u kampu? Ušao sam bez taktike, ali kroz reality skopiraš da je sve to igra i da moraš da imaš neku taktiku, ja sam se samo zabavao sve više i više. Da li si se ljubio sa Jelenom? Oh my god! Naravno da ne, Stefan Tarzan se ljubio sa Jelenom, ja nisam. Džinđi ovo ono, šta si u horoskopu? Riba. Kaj je stvarno život? Ćao, kakav je Stefan kao drug? Užasno. Najozbiljnije, to je pitanje. Odgovori! Užasno. Ja mu nisam drug. Nije ja sam mu brat, tako da ne znam odgovor na to pitanje. Kada izlazi pesma, bit će Kidrica. Pesma izlazi uskoro. Jako uskoro. Kaže, mišljenje o kamperima. 80% do jaja, 20% debili. Pa sad vi skapirate ko je ko. Da li planiraš još tetovaža? Uskoro radim novu tetovažu, tako da bit će ih još i tetovirat ću cijelu ruku, levu i pola desne noge, tako da. Da li ćeš ući u parove? Nisu me zvali, ali možda ću ući. Kako planiraš da potrošiš novac od honorara? Uložit ću u reklame neke za sebe, u fotografije i u klipove. I u pesme. Šta planiraš dalje u životu? Da snimam za YouTube? Da počnem se bavim muzikom? Hoćeš da snimaš sa Hristinom? Pozvat ćemo. Evo, samo za vas ćemo da je pozovemo u klip. Tako da pozvat ćemo. Viđeš li se sa Baci Kišupara? Ne viđam se i ne čujem se, tako da... Da li bi ušao u letnji kamp 2? Odmah. Sada me pozovi, kažu letnji kamp 2, ja bih ušao, majke, mile. I kad bi bili još neki ljudi iz prvog, onda bih. Tako da, trajimo show. Kad ti je rođendan? Oh fuck. 27.2. 98. Ko se lepše ljubi, Leontina ili Hristina? Hristina se bolje ljubi. Da li misliš da će Saška i Luka ostati zajedno do kraja parova? Neće, zato što... Koji ti je najomiljeniji, a koga najviše mrziš od kampera? Koga mrzim? Mrzim Cecu Drk, zašto je spolirana, eto. Šta misliš o cijeloj situaciji sa tijenom i njenim mužem? Pa ništa, ona ima svoj život, pravo da radi šta god, rekla da nisu zajedno već neko vreme, tako da samo uživaj, ti će voliti brat. Poslije Tijana ne pratite više. Išao Backa Kišupara, ja sam nestao. To bi bilo sve za danas, moji dragi gledalci. Voli vas brat, ostanite uz mene i uskoro novi video.